E, Kiznila, imate večeru, jel dolaziš? A ne mogu ja ništa, i samo vi sidite i idite. Šta to miriš? Kako što? No da te vi... Di se ti tako... Di ćeš ti u uru? Iđem svojim putom. Pa, ne znam kad sam te zadnji put vidjela se tako strela, di iđeš? Aj, moš mene reći. Pa dobro, ženska glavo, vi u kući mene stalno ispitivate kud ja idem, a ja vama to neću odgovorit. Pa šta me onda ispitivate? A kad nema više pere da sazna pa da me vas trubi. E, sunce moje, imaš ti onu malu koja će biti gora od pere. Pametna je, a u sve se razumi i joj, a u pare tek. Hvala Bogu, zna za se. Aj, dobro, iđen ja. Ajde, guštaj. Pa čemu ti govoriš, ženska glavo? Pa nisu te pare kod mene, nego kod tetke. Eto, jel sad razumiš šta ja tebi govorim? Pa čekaj, pa ne možete vi nas ucijenjivati, šta je vama? Ni mene, ni Aljošu, a ni svoga zeta. Ma ko te ucijenjuje? To je moja zemlja i ja ću je prodati za koliko ja hoću. Dobro. Okej, Anđela, okej. To je tvoj konačni odgovor. Znači, od toga nećeš odstupiti nimalo. Ma, Aljoša, Zvone i ja živim od njegove mirovine. Pa neću dicu tražiti da mi daju od svoje plaće. Mi se moramo osigurati pod stare dane. Čekaj, i po cijenu našeg hotela i naše budućnosti. Aj, pusti, aj, idemo. Sad bar znamo na čemu smo. Pa čekaj, sidi ovdje. Znaš šta mi sad znamo? Znamo da je ovi ovdje, što sidi, gledaj me dobro. Znamo da je on papak. I nema muda bilo šta reći ovoj svojoj manitoj ženi. I znamo da je ova njegova manita žena pohlepna, ko što je uvijek i bila. I ja vam se kunem u moga pokojnoga čaču. Ako mi izgubimo hotel zbog vas, neće nam treba nikakva puška. Ej, da, dobro. Da vas istramo iz zaglava. Ide sve po špagi. Šta da ti kažem, teško je sa ludnicom. Trebam vas kupit malu, nema je ko čuvat. A šta njena mama? Ona treba biti u dva s tetkom u banci u Sinju. Aha. Pa znaš šta, stavi obavijest da radimo do pola dva i otiđi. Stvarno? Ma naravno, dijete je na prvom mjestu. Aj, hvala ti, majstori. Evo, izvolite. Znaš li kako je loša hrana u Remetincu? Ja, znaš? Mislim, dobro. S druge strane, možda i bolje tamo provesti par godina nego živjeti ovu agoniju. Molim te, neće završiti u zatvoru, prestani. Dobro, Janko, jesi ti svjestan što će investitori napraviti kad shvate da mi nemamo uporabnu dozvolu? Neće ako napravimo ono što sam ja rekao. To nas jedino može spasiti. Spasiti? Stari, nećemo biti prvi ni zadnji koji su lagali investitoru i dali mu lažnu uporabnu da bi kupili malo vremena da bi smirili. Znam, Janko, ali sad je kasno i za to. Možda nije. Nešto sam mislila da malo se sklonim u Zagreb. Aha. Pa, sam mislila vidjeti s tobom. Ne znam, je li još možda vrijedi ona tvoja ponuda. Da, naravno, vrijedi, da. O, majko draga, jesi ozbiljna, ajme meni, na šta? Već sam mislila da si nekom drugom to dala. Ma, znala sam ja da ću se ti predomisliti i donijeti ispravnu odluku. Pa kako si bila tako sigurna u to? Ha, očito imam iskustva u čitanju ljudi. A i znam da si materijal za nešto više. Ti stvarno to misliš? Znaš to i ti u dubini svoje duše. U svakom slučaju, ja vjerujem u tebe. Hvala ti. A što je s uporabnom? I to je rješeno. Evo uporabne. Evo, vidite. Da. Kako je krenulo, meni izgledalo ko zavlačenje. A i nama je već bilo neugodno. A znate kako to kod nas sporo ide? Da, nije da smo mi to jučer predali. Predali smo mi na vrijeme, ali birokracija, papirologija, sve je to sporo. Znate, uglavnom, sad je sve rješeno. Ome, ste nas iznenadili. Ma nije bilo nikakvog razloga za brigu zbog jednog papira. Pa mi smo profesionalci, jel' tako? Tako je. Ima samo jedna sitnica još. Uporabna još nije pravomoćna, ali to je sad puka formalnost. Pa bit će i to. Uskoro. Da. Dobro, uporabnu dozvolu treba malo sačekati. Ali zato mi možemo krenuti u planiranje otvaranja hotela. Mm-hmm. Tako je, možemo. A možemo mi prije toga krenuti u pripremanje otvaranja jedne boce plavca? Da, za sreću i za sve. Ajmo. Da, pače. Ajde. Pa ti si tako okrenja, pa gledaj di odaš. No, pogledaj sad. A vidiš šta se mi naprija, to će se meni sve izmišljati, vidi. Ajde, vamo. Nadam se da ti nisam poremetio to, mada uvijek mi se drago sudarit s tobom. Ovo nek te bude zadnji put, aj. Žurim, Bog. Vidimo se. Majko.
Majko Bože. Evo nas ispred banke. Ma nemoj mi reći. A ja no sada idemo u pekaru. Ne moraš odmah ulaziti unutra, došli smo ranije. Ma idem ja unutra i onako ću tamo stajati u koloni, razumiš? To ti zna potrebat kao one sjednice u Saboru. Nećeš stajati u koloni ili imaš dogovoren termin s Tonkom, a ona je osobni bankar. Ma znam, ali bolje da ja idem obaviti to zašto sam došla. A ti molim te tu me čekaj. Slaba mi ova baterija i onda to džava ne radi, šta ću onda? Čekaj, hvala ti tetka i sretno. Sretno? Pa neđem skakat iz aviona, šta je te? A šta je materi ti danas, šta je vam? Dobro, to ja samo tako kažem. Znaju oni rad probleme kad dođeš tolkim parama oko porijekla, ali dobro, ti imaš rješenje sa ostavinske, pa nećete. Htjela sam samo reći da nemaš pojma koliko ovo znači cviti meni. Aj, nemoj pretjerivat, molim te. Aj, znam ja, imaš ti svoji para i neće tebe moje pare spas, ali Bože moj, pare se i troše, pa nek se nađe. Pa zato si i mogla reći da ona ima i da joj ne treba, ali to nisi. A kome ću ja dat ako neću vam? Ha? Ti da si pravi muž, ti bi staj iza mene, iza svoje žene i da sam kriva, a nisam. Dobro, ajde, evo, priznajem, nisam to treba reći, ali mislim, mi smo skupa odlučili zadržati te pare, jel' tako? A mislim, vidi, da mogu vratiti vrijeme, a ne mogu, a ja to više ne bi napravio. Ma nemoj. Kad se samo sitim kako su ti se oči zacaklile na te pare, baš me zanima, bil ti mogla povjerovati da ćeš danas odniti torbu macanima pred vrata? A je, zacaklila, što misliš, šta da treći, ali vidi. Razlika je u tome što sam ja svjestan da sam zajeba, a nisam siguran da ti misliš da si kriva. Ili te nije briga, razumiš? A to je veliki problem. I da ti još nešto rečeš. Sotom zemljom si pritirala. Ma ti si pritira. Ja sam, Zvone, cijeli život vama držala leđa. Nikad vas nisam kritizirala pri drugima. Kad bi nešto imala reći, rekla bi to u naša četiri zida. A vi ovako mi vraćate, sram vas može biti. Dobra, moramo li mi u četiri naša zida razgovarati o tome da ti spustiš cijenu o toj zemlji? Evo, ako zbog ničeg, onda zbog Luce. A ona? Ona je danas u gostioni prošla pored mene, ka pored turskog groblja, pred svima. I ti ne znaš zbog čega, jeli? Zvone, ja ne moram tebi i Luci objašnjavati i opravdavati se šta ću ja napraviti sa tom zemljom. Za koliko ću je prodati i hoću li je uopće prodati. Ostavili ste me samu u tome, e pa pusti me onda da ja sama odlučujem šta ću sa svojim nasljedstvom. I dobro, diš ti sad? Bilo di. Samo mi ode nije misto. Ko bre kada toliko para stane u tu boršu? Aj, nemoj se sad diviti borši, nego idemo do auta. Mene leđa me bole. Iđemo pravac kući. Sasi, možeš platiti masažu od tih para. Ma neću ja sebi ništa uplaćivati, to je tvoje. Čekaj. Aj, moram se na ovo javiti, sad čekaj me tu. Halo, je li ima novost? E, iđem ja do auta, tamo ću te čekat, jes me čula? Ajde. Bože moj, još ne iđe.